Milivoje Spasić je 30 godina direktor osnovne škole Sveti Sava u Klokotu, a za to vreme je u njoj zaposlio celu porodicu. Sin je šef računovodstva, snaja psiholog i predaje ruski jezik i građansko vaspitanje, a supruga je bibliotekar, nastavnica biologije, hemije i po tvrdnjama meštana direktorka škole, ali preko kosovskih institucija. Supruga Milivoja Spasića je od decembra 2011. godine direktor škole preko kosovskih institucija, gde prima platu od oko 330 evra. Na to mesto došla je pošto je njen suprug u školi zaposlio sina direktora Departmana za obrazovanje u okviru kosovskih institucija, pa se ovaj njemu revanširao. Ovo je slučaj za istoriju, jer se nikada nije desilo da supružnici budu direktori iste škole, priča za Blic meštanin Klokota i moli da ostane anoniman, jer je, kako kaže Milivojev rođeni brat Srećko, predsednik opštine Vitina i svako komu se zameri rizikuje da izgubi posao i ugrozi porodicu. Sa druge strane, Spasić kaže da ljudi koji žele da mu naude već su širili slične priče. Inspekcije Ministarstva prosvete već su dolazile bezbroj puta da proveravaju moj rad i nikada nisu naišle ni na jednu nepravilnost. Evo ja ih pozivam, neka dođu ponovo, samouvereno poručuje Spasić. Srećko Spasić, kao predsednik opštine Vitina, nikada nije reagovao na žalbe o nepotizmu u školi, budući da je reč o njegovom rođenom bratu i snaji. Verujemo da bi odmah reagovao da je neko drugi bio u pitanju, dodaje sagovornik Blica.